Evo ga, skupilo se nešto publike. Hvala publici. Posebno hvala vama. Jako me veseli kad ste došli, a vjerujem da je drago i ovim ljudima koji su bili tu ovak malo božićnog ugođaja. Hvala vam za zbiljan puno i ako Bog da, računam na vas iduće godine, ako Bog da zdravlja i majka Božje pameti. Hvala. Hvala i vama. A ovo dođe još bolje. Evo, možda ćeš... Ubić! Reci da... Je gotova samba. Možda, ne znam, ja ga to je...